bila veoma teška. Zadovoljna sam što sam završila na šestom mestu. Iako znam da je moglo mnogo bolje. Pravila sam dosta grešaka u trećoj vožnji. To me je koštalo polufinala bila veoma teška, dok je pre toga bila manja konkurencija. Sada u finalu je bilo dve dobre devojke, koje su po meni uvijek da zadovoljna sam, ali nadam se boljim